A dok su kod nas temperature i do 20 stepeni u plusu, možete li da zamislite kako je na čak minus 22 stepena da živite u Sibiru, vozite se u sankama koje vuku irvasi, da lovite ribu iz zaleđenog jezera i da spavate u šatoru. Sve to je proteklih dana iskusio Radovan Kovač, autor emisije Izazovi avanturi, koji nam se ubuživo javlja iz najvećeg ruskog regiona. Pa, Radovane, dobro jutro. Hvala vam što se javljate i odakle vam uopšte ideja da posetite ovu destinaciju? Dakle, udaljeni ste više od 5000 km od Beograda i tamo ste otišli da se upoznate sa Hanti narodom. Da. Pa ja sam još kao dete maštao o tome da posetim Sibir i evo čekam. 25 godina maštanja o tome. Došao sam u Hanti-Masinsku regiju da upoznam narod Hanti. Postoje ljudi koji danas žive onako kao što mi sam u glavi možemo i da sanjamo o tome. Kako to izgleda? Kako oni to žive? Sad ću ukratko da vam kažem. Dakle, zamislite, potpuno ne dođu. Najbliži grad je udaljen od njihove kuće oko 100 km. I oni žive sami, da nigde, oko njih su samo divlje životinje. I oni se bave čuvanjem irvasa. To se zove jelenovodiči, pošto oni za irvase kažu da su jeleni. Oni kažu to, oni su jelenovodiči i bave se samo time. Žive od toga šta će uloviti tog dana ili uhvatiti ribu. I to je to. To su im obroci. Odakle ideja da se, dakle, oni u selu, pardon, oni u gradu već imaju stan u kom mogu da žive, ali ipak su odlučili da se presele tih stotinak kilometara daleko od svega. Tako je, oni imaju svoj stan, ali ja sam ih baš upravo to pitao, kaže, oni ne žele da idu u grad, oni odu u grad da kupe neke potrepštine koje im trebaju, a možda prespavaju taj jedan dan tamo i sutradan se odmah vraćaju svoje kući. Kaže da im deca uopšte nisu srećna kada su u gradu, da oni ne znaju da se igraju, oni su okruženi u tom malom stanu sa ta četiri zida i kaže jedva čekaju da se vrate, da se igraju s irvasima, da voze sanke, da se igraju i to im je uživanje da budu napolju. I sada kada vi iz Beograda, iz jedne urbane sredine, se preselite na tih nedelju do 10 dana u Sibir i živite u jednoj ovako maloj kućici gde ne možete čak ni da stanete, gde ste viši od same kućice, kako to izgleda iz vašeg ugla? Ja sam očaran, ja i dalje sam pod utiskom, ne mogu da verujem da neko i dalje živi tako. To im nije vikendica, nego baš žive tako. Mi smo išli, kaže, idemo kod njihovih komšija, 23 km su udaljeni, išli smo na motornim sankama. I to je priprema trajala nekoliko sati da bi mi otišli tamo. Kad smo otišli, mi smo ostali dva dana kod tih njihovih komšija. I nema nazad sad. I kad smo krenuli nazad, to je opet priprema, opet stavljaš sve stvari i vraćaš se nazad. Ti putuješ tim motornim sankama pa jedno, dva i po sata otprilike u jednom pravcu. I za kraj, Radovan, evo, neću da vas zadržavam više. Verujem da je jako hladno na tih minus 22 stepena. Samo kratko, koliko slojeva odeće je potrebno kada se ne nosi ona njihova tradicionalna? Pazi, bilo je najhladnije, bilo minus 26, ali je hladnije bilo kad je bilo minus 20, jer tog dana kada je bilo minus 20, duvao je nenormalno jak vetar. I tog dana sam ja obukao na sebe otprilike sve što sam imao i tek je onda 5-6 slojeva na telu, tek mi je onda ti slojevi odjeće su mi zaustavili vetar. Pre toga je bilo jezivo hladno, što se kaže do kosti je dolazio vetar. Verujem da i jeste hladno, ali ništa. S obzirom da ste na kraju svog putovanja, eto, za nekoliko dana se vraćate na ovih plus 20 stepeni, pa verovatno će vam trebati malo vremena i da se naviknete. Hvala vam mnogo što ste se javili iz Sibira, što ste nam ispričali deo vaše priče i očekujemo, naravno, i opširnije kada se budete vratili. Hvala vam još jednom. Hvala.